Da se nećeš za majstora za osmicu. I do osmice pa desetka. Do lanci petko matru. A daš, slušaj vic. Čekaj da završim. Ajde, Slušaj, pričao mi mnogo dobro. ti kaže prekid. Mnogo dobro vic pričao. I sad, počeo ovaj džom mi priča vic kao, slušaj to mnogo dobro, ću ga zaboraviti. Slušaj, pre toga vic. Pre toga vic kao, bili Jevreji i Hitler ih stavio u neku staklenu kuću. Gasnu komoru i kaže, osjete, Staklenu kuću, ne gasnu komoru. Staklenu kuću i će kaže, ko vidi na prozor ubijem ga. I sad, ili ono, znaš, i stavi ih u gasnu komoru i oni svi na vrata, oko puštaj, i on, puštaj. I krenuo ovaj da priča. Krenuo ovaj da priča, znaš što će kaže, slušaj, tvoje mnogo Rović ću ga zaboraviti. I kaže, bio majstor i Šegrt, majstor uđe u kanalizaciju i sad Šegrt gore ovaj kaže, dete, daj smicu. Čekaj, da ste normalni. Ti smiješ Rović. Ti smiješ. čekaj, evo ga, evo. Bio majstor i Šegrt. Bio majstor i Šegrt. I sad Kaže, bio majstor i Šegrt, da? Čekaj, bio majstor i Šegrt. I sad, majstor uđe u kanalizaciju dole, a Šegrt gore, znaš, na trotoarić. Kaže, dete, daj smicu. Ima mu dao smicu. Ima mu Pa kako ti ne bude smešno, ajde. Pa čekaj, nije ni bio. Ovaj popravlja, znaš. Ovaj će kaže, dete, daj desetku. I ovaj mu daj desetku, ovaj popravlja. I ovaj kaže, dete, daj 20. Ovaj mu daje 20. I ovaj popravlja. I kaže, smej si ti ćeš I mi ga pitao, i vidiš, 20 sekundi imaš suzu. I 2 sekunde niko se smeje, svi padaju kao, pitamo, Džomi, šta je to smešno? I on, pa radim govna, znaš, da se smeje. Bem ti mu dao. Brate,